Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu TV serije Pet Friendly. U današnjoj emisiji vodimo vas u obilazak čak 3 nove mini eko zone za beogradske vrapce, a otvorene na inicijativu Kinološkog društva Novi Beograd. Nadamo se da će vrapci uživati, a i mi zajedno sa njima. Zahvaljujemo se našim prijateljima, Huseu, modnom studiju Incognito i Akademiji Purity. Uživajte! Pozdrav svim gledalcima, danas govorimo o socijalizaciji pasa. Tu je sa nama Dule u njegovim poznatim Duletovim kinološkim čarolijama. Dobar dan. Dobar dan. Dule, danas pričamo o socijalizaciji pasa. Kad je najbolje da se kuce socijalizuju? Da li uopšte treba da se socijalizuju? Apsolutno treba. Znači, socijalizacija kreće od prvog dana kada štene dođe kod nas u dom, pa preko kućnog vaspitanja radimo na tome da ono bude pre svega socijalizano, da bude normalno, da ne bude agresivno, odnosno da se ponaša prema nekim normama koje naravno mi zahtevamo od svakoga psa, pa i od našega. Pored nas su Dana i Sonja. Da li ovako jedna mala kuca kao što je Sonja treba da se socijalizuje i da li treba da je vodimo sa leve ili sa desne strane kada je vodimo na povodu? Svaki pas treba da se socijalizuje, naravno Sonja je jedno fino vaspitano setanse i očigledno da je njena gazdarica od prvog trenutka radila. To su i te takozvani toj psi, znači koji su genetski predodređeni da budu čoveku jedno lepo društvo, ali ipak i Sonja mora da zna da je zlatno pravilo da se svaki pas, pa i ovako mali, vode sa leve strane. Otkuda pravilo leve strane u vođenju pasa? Mnogi ne znaju da su prvobitni dreseri pasa došli sa zapada i da su se službeni psi pre svega obučavali u njihovim vojskama i policijama. S obzirom da su to bili vojnici i policajci koji su vršili svoje zakonske obaveze, bilo je važno da im puška, odnosno pištolj, bude u desnoj ruci. Otuda je cela priča i nastala da pas bude sa njihove leve strane i dan danas vidimo u svim ringovima sveta da upravo svi hendleri, svi vodiči pasa vode svoje pse sa leve strane. Ono što je nekada nastalo iz nasušne potrebe da se odgovori, da se prestupnik, jel tako, zaustavili, da se eventualno policajac odbrani pucajući ili braneći se, i dan danas je ostalo kao pravilo. Otuda to zlatno pravilo leve strane koji dan danas važi. Sad Dule, ovako, kada je socijalizacija u pitanju i kada je, na primjer, Sonja u pitanju, sad Sonja dođe na kurs socijalizacije koji vi držite. Davilica, evo sad ćemo pokazati gledalcima. Da. Davilica, da ili ne? Da ili ne davilica. Za Sonju davilica je potpuno deplasirana priča. Međutim, za sve pse, tipa službenih, tipa rotvajlera, tipa nemačkog ovčara, belgijanaca i tako dalje, davilica je jedno vrlo pogodno sredstvo upravo ne samo za dresuru, nego i za svakodnevno vođenje. Ja kao neka stara škola uvek ću se zalagati da se u obuci takvih pasa, znači srednje veličine i onih velikih, koristi davilica. Neke današnje priče kako je ona štetna, kako je to vrsta zlostavljanja psa, apsolutno po meni ne stoje i apelujem na sve te ljude koji tako misle da dođu i da vide da li je to zlostavljanje psa. Po meni to je samo jedno sredstvo. A da li pas može da se maltretira? Može i sa davilicom i sa ne. Ja sam protiv bilo kakvog kažnjavanja pasa i pogotovo da se kažnjava sa davilicom ili sa povodcem. I sad poslednje, Dule, koji se znaci koriste u obuci i socijalizaciji poslušnosti pasa? Postoje 3 načina. To su glasovne komande, to su one vizualne putem ruke, putem tapšanja i to su takozvane taktilne. Znači, kada pas nešto dobro uradi, nije potrebno da kažemo ni bravo dečko, ni tako dalje, dovoljno neki put samo da ga pomazimo, da ga malo potapšemo po plečki i to će biti i za njega takođe znak da je nešto dobro radi. Znači, da ponovim, postoje glasovni znaci, postoje, kako se zove, vizualni znaci, da će ono što pas vidi, i postoje taktilni, odnosno putem dotira. Eto, Dule, hvala na ovim kratkim savjetima. Dakle, vidimo se na našem kursu socijalizacije Kinološkog društva Novi Beograd 6. aprila u subotu u 11 sati. Svi koji žele da prisustvuju našem kursu obuci, socijalizacije i poslušnosti mogu da se jave Kinološkom društvu Novi Beograd na Facebook profilu. Pozdrav svima! Ćao! Emisija Pet Friendly razgovara sa Danom. Prva asocijacija na Danu su kruzeri.
Tako je. Ajmo rečenicu dve o kruzerima, pa odmah da se vratimo na našu drugaricu, prelepu Sonju. Kao što dosta ljudi već zna, ja sam radila na brodu 10 godina i već 6 godina sam ambasador za kompaniju Steiner za Istočnu Evropu, što znači da regrutujem ljude iz ove regije za rad na brodu. Tako da eto, time se bavim. Jesu ljudi zainteresovani, devojke, muškarci za rad na brodu? Jako puno ljudi regrutujemo, oko 200 godišnje, čak što više iz Srbije samo, tako da ima jako puno interesovanja. Ovom prilikom naravno pozivam sve zainteresovane da mi se jave. Divno. Ali Dana je poznata i po svom humanitarnom radu. Ajmo o tome malo. Ja sam veliki obožavaoc pasa, od malena volim pse, skupljam pse i mačke sa ulice, kao što moji roditelji dobro znaju, tako da smo odgojili jako puno pasa, prosto sam odrasla uz pse. Tokom mog daljeg života to se nastavilo, sada se pretočilo u humanitarni rad za pse, tako da obilazim pansione za pse koji udomljavaju kuce sa ulice, doniram, pazim kuce, šišam kuce i tako dalje. Tako da sam prosto prirodni obožavaoc pasa i eto, to mi zaista pruža pravo, iskreno, ljudsko zadovoljstvo svaki humanitarni rad za psima. Videli smo pre izvesnog vremena na socijalnim mrežama, posjetili ste, ako se ne varam, azil na Avali. Tako je, idem često u azil na Avali kod naše Vere, ovom prilikom je pozdravljam, nju obilazim, pazim njene kuce, prošli put smo eto zbog njenih nemogućnosti čak i čistili pansione, bokseve i tako da stvarno sam onako doživjela jedan pravi radni dan u azilu ili pansionu za pse. Jer to je s jedne strane onako lepo doći, izdonirati ili poslati novac, čak ni ne otići. Ali kada sve to kompletno uradite i donirate i donesete hranu ili za buve i tako dalje, znači sredstva i uđete u te gumene čizme i uhvatite se vila i krenete da to čistite, onda zaista doživite održavanje pansiona i pravu brigu o tim životinjama. To je onako korak dalje, tako da eto, ja zaista nemam problem ni da se isprljam, ni da izmazim. Ona ima preko 70 pasa, znači preko 70 pasa, uglavnom lutalica i tako dalje, tako da zaista mi to, opet kažem, pruža jedno pravo iskreno zadovoljstvo i eto, uživala sam i uživam kada god se družim sa kucama. A to je baš divno i humano. E sad, Sonja, otkud Sonja kod vas? Sonja je moj pas već 6 godina. Sonja je specifičan pas. Maltezeri imaju tu jednu sopstvenu prirodu. Tako da eto, ja sam Sonju udomila pre 6 godina. Tako je, udomljena je preko interneta, ona je Maltezer inače, udomljeni, kod mene je već 6 godina, od malena je kod mene, tako da eto, Sonja uživa privilegiju da bude moj lični pas i zaista je član porodice. Ona vas baš brani? Brani me, voli me i vrlo je teritorijalna, tako da pazite s rukama. A kad ostane sama, kakva je kod kuće? Kod kuće je jako dobro, uglavnom kao i svi psi, samo eto čeka i motri. Skoro sam vidjela jedan snimak kako se psi ponašaju kada vlasnici nisu tu i to je zaista onako, prosto negdje izaziva suze u očima. Oni svo vreme gledaju u vrata, tako da verujem da se Sonja isto tako ponaša, da eto čeka kad ćemo se ponovo sresti. Jeste nekad vodili neki kruzer? Sonja ima svoj pasoš, tako je, i ima svoju slikicu u pasošu i putovala je par puta u Crnu Goru. Naše prvo putovanje u Crnu Goru je bilo vrlo simpatično, bili smo ja i koleginica i Sonja. Ja sam pružila pasoš, gospodin je pregledao jedan pasoš, drugi pasoš, došao do Sonjinog pasoša gde piše Sonja, Ristić, njena slika i tako dalje. I onda je čovjek onako gleda u auto, vidi da je pas u pitanju, ja dižem Sonju i kažem ona putuje. Naravno, slatko se nasmejao, tako da Sonja putuje i ima svoj pasoš. Divno, divno. S obzirom da imate jednu kucu, pa bavite se humanitarnim radom, pa donirate i hranu za kuce, da li je već vreme da Sonja ima nekog drugaricu? Razmišljamo o tome i sa Verom sam razgovarala da odemo u Čačak, jer u Čačku generalno, znači ta teritorija Srbije ima jako puno problema sa napuštenim psima. Ljudi često bacaju šteniće, što je jako nehumano, znači psi treba da se sterilišu. Ja se zalažem za zakon o sterilizaciji pasa kao obavezan. Smatram da je to jedina solucija da zaista rešimo te pse njihove, da kažem, mizerije i tako dalje. Znači ne bacati šteniće, već sterilisati sopstvene pse. Tako da planiram da odem u Čačak i da usvojim jednog malog odraslog psa sa ulice, tako da više o tome u nekoj od vaših narednih emisija, ali to jeste u planu. Divno, divno, divno. Znači, vrlo brzo i Sonja će imati svoju drugaricu ili svog drugara. Do tada puno uspeha u radu i mi se vidimo u sledećoj emisiji nekoj. Tako je, nadam se da hoćemo. Puno vam hvala i hvala vam što brinete o životinjama i hvala vam što negdje dižete svest javnosti o životinjama. Hvala i Dani i Sonji ili Sonji i Dani na ovom razgovoru. Sonji i Dani, ona je bitnija ovaj put. Pozdrav. Pozdrav.
U današnjoj emisiji sa Dekijem razgovaramo o jednoj super temi. To je koja je najbolja ishrana za starije kuce. Dobar dan, pozdrav vama i vašim pratiocima. Danas ćemo preći tu temu kako hraniti kuce koji su u seniorskoj dobi i u stvari uopšte kada kuce prelaze u seniorsku dobu. Pa ajde da vidimo kada kuce prelaze u seniorsku dobu i koja je hrana najbolja za njih. Da, pa preporuka u globalu kuce preko 7. godine, odnosno kada navrše 7. godinu, ulaze u seniorsku dob i tada treba razmišljati ne upravo o toj 7. godini, nego o onim godinama koje dolaze. Upravo iz tog razloga je to neki period kada kuce treba da se hrane, odnosno da promene ishranu adekvatno kucama u seniorskoj dobi, a to je, kao što sam naziv kaže, to je najčešći naziv senior za kuce i u globalu kada pogledamo po čemu se ta forma razlikuje, to je ono što je prvo, da kažem, prvobitno, to je manje masti. Znači, hrana sadrži manje masti upravo iz tog razloga što je metabolizam sve sporije vari i takve kuce, odnosno kuce koji uđu u seniorsku dobu, ako se ostavi ista navika, odnosno ista ishrana, najčešće nabace koji kilogram viška i to jako teško posle skidaju. To je prvo ono o čemu treba razmišljati, jer više kilograma svakako skraćuje vek života psa i stradaju prvo zglobovi, a kasnije i ostali organi. Da li je ista količina granula koje jedu seniori i koje jedu ove mlađe kuce ili je to tu nešto približno? Da, pa sama količina granula u dnevnom obroku zavisi od samog proizvođača, odnosno ono prvenstveno što smo i ranije pominjali je svarljivost hrane. Ona negde diktira koliko u dnevnom obroku kuca treba da jede i što je hrana više svarljiva, ona se daje manje u obroku, pa tako u odnosu na neke kada poredite različite proizvođače, neke hrane kada pređete na senior drugog proizvođača možda treba manje, možda treba više, tako da sam odgovor na to pitanje ne može egzaktno da se daje i zavisi od samog proizvođača, ali pratite onu deklaraciju pozadi, svaki proizvođač hrane na džaku pozadi ima koliko je propisano za određenu kilažu psa i koliko u dnevnom obroku pas treba da jede. Da, dakle da apelujemo na sve gledalce naše da vode računa o načinu ishrane svojih kućnih ljubimaca kada navrše 7 godina i više, je li tako? Tako je. Uopšte u globalu uvek treba razmišljati unapred, ajde tako da kažem, i vodite se tom mišlju da sama cena hrane nije nešto što je presudno, nego je presudno ono zdravlje psa i naravno kao i kod svih ljubimaca što se kvalitetno hrani pas od šteneće dobi, on svakako u predispoziciji će živjeti kvalitetnije i duže, zdravije, imati bolji imunni sistem, svakako zavisi od same genetike psa, ono što utiče na njegovo kompletno zdravlje u toku njegovog života. Gde sad naši gledalci to mogu da pronađu? Ima onaj čuveni Facebook profil ili tako nešto slično? Tako, i na Facebooku i na Instagramu, a najlakše na našem sajtu www.huse.rs ili www.serbia.huse.com mogu da pogledaju sastav, cene, da pozovu na navedene telefone ako žele da se informišu i naravno kao i uvek svi saveti su besplatni u Huseu, mogu da pozovu i da se informišu. A mi se družimo, znači Kinološko društvo Novi Beograd, kurs socijalizacije i poslušnosti pasa i Huse, družimo se upravo na ovom mestu već 6. aprila, bit će tu neko društvance, malo ćemo da učimo kuce. Tako je, pozvaćemo sve gledaoce, mogu slobodno da dođu sa svojim ljubimcima, naravno svi oni koji su prijavljeni će biti na kursu socijalizacije, ali i svi oni koji dođu imat će priliku i da saznaju o samoj socijalizaciji i da se raspitaju šta je potrebno ako ih nešto interesuje vezano za njihovu kucu i da dobiju jedan besplatan uzorak Huse hrane koja je adekvatna njihovom psu, odnosno starosti i dobi i zdravstvenom stanju i da probaju čuvenu Huse hranu, da vide da li odgovara njihovom ljubimcu i da saznaju koliko to košta i za njihovog ljubimca. I da gledalci vide kako izgleda to mesto, mi ćemo se malo pomeriti, tamo je Kika, pa da vide tu lepu poljanu.
Seminar Moj pas, moja briga održan je 23. marta 2019. godine na Veterinarskom fakultetu. U pitanju je projekat edukativnog karaktera, čiji je cilj bio da se uz pomoć vodećih stručnjaka iz oblasti kinologije pomogne ljubiteljima i vlasnicima da što bolje se upoznaju i brinu o svojim ljubimcima. O najaktuelnijim temama iz oblasti kinologije, kao što su sterilizacija i kastracija pasa, prenosive bolesti, ishrana pasa i mnoge druge, govorili su profesor dr. Vojislav Ilić, profesor dr. Vladimir Magaš, docent dr. Bojan Gajić, dr. veterinarske medicine Nenad Milojković, profesor dr. Vladimir Dimitrijević i profesor dr. Nikola Popović. Emisiji Pet Friendly bilo je zadovoljstvo da podrži i učestvuje u ovom seminaru, a nadamo se da će ovakvih seminara biti i u budućnosti. Emilija, Fakultet veterinarske medicine ima jedan veoma zanimljiv časopis, on je periodičan, pa kako on pomaže studentima? Časopis Hiron je časopis koji naši studenti uređuju već nekoliko godina. Osnovan je 2013. godine kada je izašao i prvi broj našeg časopisa. Časopis izlazi jednom ili dva puta godišnje, u zavisnosti od toga da li pravimo dvobroj ili odvajamo časopis. U principu, pravilo je da izlazi jedan časopis po semestru. U časopisu se prvenstveno objavljuju studentski naučno-istraživački radovi koji su dobitnici nagrada kako na mini kongresu kod nas na fakultetu, tako i na Kongresu biomedicinskih nauka Srbije, koji se ove godine održava 60. jubilarni put. U sklopu časopisa tu su prikazani i studentski radovi, studentske sekcije, izveštaji studentskih sekcija, studentske ekskurzije, šta je to što oni rade, šta je to što učimo van našeg fakulteta, a šta je i ono što primenjujemo na našem fakultetu. U razmjeni studenta ti si bila u Bolonji i ti si na osnovu, koliko si bila, godinu dana, pola godine? 6 meseci je trajala razmjena studenta u Bolonji. I na osnovu svog iskustva, ti si neka svoja iskustva prenela u ovaj časopis Hiron. Da, svi studenti koji odu na razmenu, kada se vrate, vole da napišu izveštaj sa razmene, što mi preporučujemo takođe drugim studentima da čitaju i da se oni upuste u apliciranje za razmenu studenta, koje nam omogućava ne samo stručno usavršavanje u drugim zemljama, već i osnivanje nekih novih prijateljstava, poznanstava koje će nam u kasnijem radu biti korisno. Kada sledeći broj izlazi? Sledeći broj će izaći u aprilu ove godine, to će biti prvi broj za 2019. godinu. Dakle, mi možemo sad pozvati i sve studente veterinarskog fakulteta da jednostavno učestvuju sa svojim radovima u Hironu. Tako je, mini kongres će se održati na našem fakultetu sledeće subote. Nakon toga 3 prva mesta će otići u časopis Hiron koji će izaći sada u aprilu mesecu. I evo završen je današnji seminar Moj pas, moja briga, pa da pitamo i tebe kakvi su utisci. Utisci su bolji nego što smo očekivali, došlo je mnogo više ljudi nego što smo očekivali, pogotovo s obzirom na to da je ovo prvi edukativni seminar koji je posvećen prvenstveno vlasnicima pasa, ne samo našim studentima i veterinarima, kako u Beogradu, tako i u celoj zemlji. Očekujemo veći odaziv publike na svakom sledećem predavanju i svakom sledećem seminaru koji će biti posvećen naravno i drugim temama i drugim životinjskim vrstama. Emilija, puno hvala na razgovoru. Hvala vama. Profesore Miriloviću, mi smo čuli da vi imate najbolje studente. Naravno da ste dobili pravu informaciju, studenti Fakulteta veterinarske medicine su jedni od najboljih na univerzitetu, to pokazuju i ovom aktivnosti koja je samo jedna u nizu, koja je svakodnevno, odnosno svaka generacija donosi nešto novo i neku novu aktivnost na fakultetu. Šta su vaši studenti želeli sa današnjim danom, sa ovim seminarom, želeli da pokažu, evo da kažemo, i gledocima i ovim učesnicima koji su ovdje bili? Naši studenti zajedno sa nama nastavnicima današnji dan su posvetili kućnim ljubimcima, prvenstveno psima, i hteli su da pokažu kako vlasnicima, tako veterinarima, tako građanima, koji su problemi sa psima, kako treba da bude pravilna ishrana pasa, njihova nega, odnos socijalizacija u urbanim sredinama, kako bi vlasnici imali što manje problema sa svojim ljubimcima i na najbolji način se ophodili prema njima. Profesore, koske za kućne ljubimce za pse, da ili ne? To sve zavisi od vrste pasa, od toga u kakvom su kondiciji i u kakvom su treningu. Kosti su, znamo svi, kao hrana za pse, ali mali kućni ljubimci, mali psi su već nešto drugo i ipak ja mislim da je, ali to će neko ko zna više o ishrani pasa, preporučiti gotovu hranu za određene kategorije i određene vrste pasa. Malo samo da promenimo temu.
jedna lepa informacija i za sve vlasnike kuca, ali boga mi sve zaposlene ovde na Veterinarskom fakultetu i jedno lepo građevinsko iznenađenje u krugu Veterinarskog fakulteta uskoro. Rukovodstvo Fakulteta veterinarske medicine na čelu sa dekanom profesorom Vladom Teodorovićem već nekoliko godina pokušava da završi, što se kaže, papirologiju, odnosno sve dozvole oko gradnje poliklinike za male životinje u krugu Fakulteta veterinarske medicine. Mi se nadamo da ćemo ove godine dobiti sve dozvole i da ćemo krenuti u tu investiciju koja je vrlo bitna kako za nas na fakultetu zbog samog rada sa pacijentima, tako i za vlasnike kućnih ljubimaca gde će na jednom mestu imati najbolju moguću zaštitu u gradu. I da se vratimo na današnji seminar, ovo je prvi seminar, kad možemo očekivati sledeći neke teme? Ovo je prvi seminar, malo pre smo na otvaranju rekli da će biti organizovan verovatno karavan, slični seminari po gradovima Srbije. Sledeća tema će biti vezana za neke druge kućne ljubimce, neke druge životinje, ali znači u kontinuitetu ćemo bar u svakom semestru imati po jedno predavanje, odnosno jedno druženje sa vlasnicima kućnih ljubimaca, odnosno životinja na Fakultetu veterinarske medicine. Znači, profesore, karavan kreće posle Beograda, već neki sledeći grad u unutrašnjosti Srbije? Već neki sledeći grad, mi sa Kinološkim savezom već pregovaramo, oni su nam jedan od sponzora i oni su naravno u organizaciji uključeni sa nama i sa našim studentima, tako da ne znamo još tačno koji će grad biti, ali sigurno će biti neki od gradova u Srbiji sledeći, možda sredine gde su Novi Sad, Kragujevac, Niš, gde ima veći broj kućnih ljubimaca, odnosno pasa, tako da je to nešto sledeće što će biti na fakultetu. U svakom slučaju i naši gledalci i svi zainteresovani koji žele da saznaju tu informaciju, sredstvima informisanja će saznati gde je sledeći grad za predstavljanje. Naravno, u sredstvima informisanja na sajtu Fakulteta veterinarske medicine, na sajtu Studentskog parlamenta mogu da dobiju informacije vezano za nove edukacije, novi karavan, odnosno novi grad gde će da se održavaju edukacije. Profesor Miriloviću, puno vam hvala. Zahvaljujem se vama, bilo mi je drago. Današnje lepo dešavanje i prvo pitanje, da li je dozvoljen ulazak kućnih ljubimaca na veterinarski fakultet ili nije? Zašto jeste, zašto nije? A ne znam u kom periodu mislite kada je dozvoljen ulazak ili nije? Danas. A danas nije dozvoljen iz prosto jednog razloga, velika je gužva i veliki broj posetilaca. I ukoliko dođu svi sa kućnim ljubimcima, to će da bude ako baš velika gužva, a neće se čuti ni predavanja, prosto sve mora se uskladiti. Da li sumnjate da naše kuce nisu socijalizovane pa će da naprave džumbus? Ne sumnjam, ali prevenciju ipak treba sprovesti. Imate kucu? Da. Šta imate? Šarplaninca. Dobro. Da li ste zadovoljni sa današnjim danom? Evo, skoro je pri kraju. Seminar, koliko smo vidjeli, je uspešan? Tako je, vrlo sam zadovoljan. Više nego očekivano. Nadam se da će u budućnosti nastaviti da bude posećeniji i da će biti bolje, obzirom da planiramo karavan kroz druge gradove Srbije. Da, prethodno to je profesor Mirilović rekao. Da li znači planirate i sledeće godine otprilike u isto vreme da napravite drugi seminar ili kako to ide već? Pa mi planiramo da ne samo sledeće, mi planiramo i narednim mesecima da organizujemo seminare, kako na našem fakultetu, a tako i drugim gradovima Srbije. Kinološka sekcija pri veterinarskom fakultetu, kad je osnovana i koja je njena uloga? Kinološka sekcija osnovana je davne 1974. godine, osnovali su je nekolicina profesora našeg fakulteta. Tadašnji neki cilj je bio da se iškoluje i da se obrazuje, da kažemo tako, veliki broj kinoloških sudija. Međutim, danas je taj cilj više upoznavanje svih studenta i svih generalno ljudi koji su zainteresovani za izučavanje kinologije kao nauke. Mi imamo kurseve svake godine koji traju 1 godinu. U okviru tih kurseva se izučava kompletno sve što možemo sve što može da se priča vezano za kinologiju i evo ovo sad nešto ćemo probati da uvedemo, ajde kažemo, još dodatne seminare, dodatne dešavanja za širu populaciju, znači da ne bude usko vezano za struku, nego da to budu predavanje koje će moći da posete vlasnici, ljubitelji, oni koji žele da kupe psa, oni koji čak i nemaju i ne žele, ali žele da čuju nešto, jer želimo svakako da širimo svest o tome da treba brinuti o životinjama. Vaša saradnja sa Kinološkim savezom Srbije? Svakako, Kinološki savez Srbije je jedan od, to jest glavni pokrovitelj ove današnje manifestacije i kroz naš rad same sekcije svakodnevni i kroz ovaj seminar svakako njihovu podršku imamo. To je rekao danas i gospodin Janjić prilikom otvaranja ovog seminara, da nam stoje na raspolaganju i zaista mora da potvrdim da saradnja je izuzetno dobra. I šta smo propustili još?
ovo što bi trebalo da kažemo? Ima mnogo šta da se kaže, ali evo, kako kažem, budući seminari, pa sve što budemo danas propustili, nadam se da u budućnosti nećemo. Verujem da ćemo trajati. Puno vam hvala i čestitke što ste uspeli da organizujete ovako veliki jedan skup. Hvala. Hvala. Danas je Svetski dan vrabaca, emisija Pet Friendly zajedno sa Kinološkim društvom otvara 3 mini eko zone u Beogradu. Prva je otvorena prošle godine još u julu mesecu i u bloku 28 u Novom Beogradu. Danas otvaramo drugu mini eko zonu, ovde smo u opštini Čukarica i razgovaramo sa Milošem koji je stanovnik ovog ovde kraja i izrazio je želju da u njegovom kraju napravimo mini ekozonu. Miloše, pozdrav! Svako dobro. Miloše, da te pohvalimo. Ova hranilica i još dve koje će gledalci naši vidjeti je tvojih ruku dela. Tako je. Hobijem se bavim malo drvetom, ljubav prema životinjama je nasleđena. Imao sam slobodnog vremena, slobodnog materijala, pa smo rešili da napravimo to. Povedem primjerom sugrađana iz bloka, video sam kako to izgleda na Novom Beogradu, mislio sam da bi bilo dobro da i tako nešto napravimo ovde. Očekivala se jaka zima, dajte da predupredimo nesreću, da održimo populaciju naših, pa ja kažem, komšija, stanara, koji nam ulepšavaju život i sve ostalo. Mali gest njima puno znači i tako, došli smo na tu ideju, kontaktirali smo vas i evo, rezultat je vidljiv. Da, danas smo postavili ovde 3 hranilice, znači rekli smo vaših ruku u delo. Imamo ovde jednu lepu malu finu parcelicu. Šta ćemo u budućnosti raditi, to je šta ćete vi i vaše komšije raditi sa ovom parcelom? Pre svega ćemo raditi čišćenje, malo ćemo trave, vidjet ćemo kuda nas nanese inspiracija. Uglavnom, malo ćemo, da kažem, pošumiti, obezbediti u svakom slučaju od predatora koji bi da naše vrapce oteraju, eventualno pojedu. Znači, niska ogradica, neko malo nisko rastinje, žbunje, eventualno neko drvo čiji bi se krošnji oni mogli sakriti, igrati, zaštititi od vrućine, pošto je ovde sunčana strana i tako. I vidjet ćemo pojelicu neku za vodicu, možda čak i fontanica za kupanje. Sve je to, vidjet ćemo, kako kažem, gde će nas odneti. Da, to je divna ideja i da kažemo, sada kada budu dolazili topli dani, vrapcima osim hrane, je li tako, veoma bitna voda? Ona je možda čak i najbitnija, čak i zimi kad mi mislimo da je kao ima snega, ima vode, topi se, to čak i tad najpotrebnija voda. I mi smo to uspeli da obezbedimo, na našu sreću niko to nije dirao i pregrmeli smo ovu zimu koja je bila dosta oštra, bez gubitaka u populaciji, što je bilo prethodnih godina čest slučaj da ih izgubimo, da odu, pa gledamo kako se s mukom obnavlja to i koliko vremena treba. Miloše, neka vaša procena ovde u ovom vašem kraju obalskih radnika, Čukarička padina, koliko otprilike bi moglo da bude vrabata? Mi, koliko smo izbrojali ovde, u jednom trenutku bilo ih je preko 25, samo na ovom malom delu u trenutku hranjenja, ali mislim da ih ima čak do 100 zbog blizine ove šumice tu, da su oni dosta raštrkani, da kažem, imaju neke svoje mikrozone i do 100 sigurno ima u naselju. Divno. Znači, ako ih ima 25 ovde, ukupno 100, ajmo iduće godine, nadamo se da će bar za neki određeni procenat, zahvaljujući i vama, naravno, pre svega, u ovom delu grada, da se poveća taj broj. Naravno, ja se nadam, jer njihov cvrkot u jutarnjim časovima ne može ništa da zameni, to su tako opuštajući zvuci da, mislim, ne znam, stvarno nemam reči za to. Ovo je prvi primer, pa ćemo da vidimo. Verovatno će se komšije dalje interesovati, kako je to, zašto. Miloše, puno vam hvala što brinete o našim zajedničkim beogradskim vrapcima. Hvala vama. Gledali ste još jednu epizodu TV serije Pet Friendly. Kao i uvek, zahvaljujemo se našim prijateljima, Huseu, modnom studiju Incognito
i Akademiji Purity. Do sledećeg viđenja, pozdrav!